Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva snajka. Dobrodošli u vaš omiljeni šou Majke i Snajke. Pred nama je drugo veče ove nedelje. Sinoć smo počeli prilično dobro. Šta ti kažeš, Seko? Solidno. Namiguša. Namiguša, da. Jeli smo, šalu na stranu, jeli smo, to je najbitnije. Nadamo se da će i večeras biti uspešno veče. Pa Rašo, ako si ti spreman, ne znam šta bismo ti ja čekali, nego hajde da mi najavimo početak našeg šova. Naše snajke koje večeras ocenjuju su Andrijana, Aleksandra, Anastasija i Magdalena. A za nas kuva Maja. Brvač. A majke koje će večeras ocenjivati su Vida, Radmila, Vesna i Jasmina. A kako kuva, pokazat će nam Ljubinka. Dobroveče, dame, tim Simić sa nama. Kako ste? Dobroveče, pa dobro smo, dobro, atmosfera je odlična. Ja sam mislila da ću crći ovdje kad dođem, ali nije. Na nogama sam. Bravo, bravo. Kako je kod vas? Super, bez treme. Bravo, super. E pa, ako je tako, dame, drago nam je da prvenstveno da to čujemo. A ne znam da li ste vi čule za pravilo, Raša, možete da vam objasni ako hoćete. Da, inače, ovaj pravilo je to, ko ima tremu, leti, ali od seke. Leti. Ne od leti. Leti studija, nema ovdje treme. Nema, tako naravno. Tako da ste vas dve za početak dobro odgovorile da nemate tremu. Dakle, spremne ste da kuvate. Nas dvoje smo također spremni da vidimo šta vas dve znate. Tako da, da mi požurimo dalje. A druženje sa timom Simić izgledalo je ovako. Ljubinka je jedna divna osoba, jako je plemenita, vrlo je draga. Pa Maja je moja slabost, ja Maju puno volim, Maja je drago dete, a i ona mene puno voli i poštuje stvarno. Goran je jako zanimljiv, dosta je duhovit. Ja ne volim da kuvam, iako sam upisao ugostiteljsku struku, ali ne volim da kuvam, generalno. Ja najviše volim da spremam paste. Pa ja najviše volim da spremam tradicionalna domaća jela, naša srpska kuhinja. Nijanse su u pitanju, sve zavisi. Ja volim sve što spremi Maja i sve što spremi Ljubinka. Gorane, dobrodošao kod nas. Kako je ovdje? Odlično. Dobro. Sviđa mi se ono atmosfera. Ono što sam ja čula jeste da ti ne voliš da kuvaš. To je tačno. Konačno jedan muži da ne kuva, brate. Sviđa što voli da kuvaju kuvarisu. Da, da, ne volim da kuvam. Da, dobro. I to je ipak za lepši pol. Dobro. Kako njih dve kuvaju? Odlično. Ali nijanse su o pitanju. Nijanse su o pitanju. Nijanse su o pitanju. Dobro. To što ti ne kuvaš, to nema veze jer ti neće ni kuvati. Razumeš? Da, da, jasno. Da. Ti biraš jelo za početak. E, dođi ti ja, izaberemo jelo. Dobro. Stani tu. Imaš 10 polja, iza svakog polja se krije po jedno jelo. Reci nam broj, a mi tebi jelo. Broj 8. Broj 8, a iza broj 8 krije se potež od vrganja i projera. Može. Projera. Gorane, kako tebi ovo zvuči? Jesi zadovoljan? Šta? Jes, jes. Nema mesa. Onako, onako. Nema mesa. Nije baš, nije baš, ne, ne, meso. Nisam ja toliko mesa, mesoždir, nego, što kažu, više gljive i jegulje, to vrganje i to, to ide kako treba. Naravno, naravno, to je to, to je to. I starosrpsko jelo proje. Dakle, jesi ti zadovoljen ili nisi? Jesu, jesu, jesu. Dobro. Solidno, sve. Šta kažete vas, dame, jeste zadovoljne svojim jelom, Ljubinka? Pa jesam, jes. Dobro. Yes. Majo, okay. Projare, jesi pravila? Jes. Yes. Dobro. Dobro. Sada smo saznali i šta spremamo. Gorane, izvoli na pijacu, zauzmi svoje mesto. A vas, izvoli. Sve dame, spremite se za nabavku.
Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena na pijaci. Na pijaci vas čeka Goran, a vaše vreme za nabavku kreće sad. Sad? Kako si rašao? Evo, znaš kako. Majka! Gde ćete? U čedo moje. Pa gde ćete čedo moje? Čedo moje, vi promaši ste vrata. Promaši ja ceo život, moj djeca. Idemo odmah. Čitaj. Promaši ja ceo život. Jao, što ste slatki. E, dobro. Nešto mi se čini kao da sam nešto zaboravio da kažem. Šta? A vaše vreme za nabavku kreće sad. Dalje, pričaj. Sam majčina dušica. Dobre, dalje. Površna kocka. Jaja. Pa ja nemam vrganj. Jaja. Pa daj meni pričaj, bre. Feta, sir, kukuruz na brašno. Ima tu vrganje. Znači, sovi vrganji, krompir, crni luk, majčina dušica. Pa ja ništa nisam uzela. Tamo. Ovaj, majčina dušica, povrćna kocka. Dobro. Jaja. Dobro. Feta, sir. Dobro. Kukuruzno brašno. Palenta. Pa ja ništa uzela nisam. Palenta. Imate još minu. Puter. Palenta. Ja ništa uzela nisam. Kukuruzna brašna. Palenta, puter, kaša za pecivo, jogurt. Znači, sovi vrganji, krompir. Pa gde su vrganji, čoveče? Jogurt, jel? Jogurt, kaša za pecivo, jogurt. Puter. Jogurt, gde je jogurt? Jogurt, kaša za pecivo, puter, palenta, kukuruzno brašno. Još 30 sekundi! Pa ja nemam ništa. Kaže, ja nemam jogurt. Ko kaže, ja nemam ništa? Feta, sir. A ne, njih dve su skroz zamenile mesta. Majka je ovde, majka je tu. Onda nabavka je tek promašena. Goran, verovatno nije tu, ja ga ne čujem. Krompir, suvi vrganji. Dobro, to se jezno. Ajmo, znači, ponovo, prašno za pecivo. Goran čita na glasu sebi. Vrganji, pa ja njega ništa ne čujem. Kako bi to izgledalo na glasu sebi? Krompir, suvi vrganji, krocrni luk. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ja ništa njega ne čujem. Napustite pijacu, hvala. Napustite pijacu, majka. Ništa ne smete da uzmete, dobro. Pa ja ništa dijete uzela, ništa čula nisam. Ti na svoju poziciju. Možda vam se to čini, sad ćemo da imamo šta ste vi uzeli, šta niste. Ništa, evo što sam mislila. Goran, ću mi da proverimo kakve su bile tvoje dame. Odmah da znate da je ovo rekord. Može, dobro. Ovde vidim samo 3 namirnice. Jesu bar prave. Pa ne znam, to ćemo sad da vidimo. Može i sa 3 da se napravi, da vam kažem. Može. Prava domaćica može. Može. Rekord u najavi, rekao bi ja. Tačno. Gorane, izvoli. Suvi vrganji. Nema. Suvi vrganji. 2 minuta manje. Tu je kod nas. Krompir. Ništa. Ovde nema. Crni luk. Samo malo, sačekaj, moram da kažem. Ovde sa 3 minuta manje. Crni luk. Crni luk nema. 6 minuta manje. Majčina dušica. Majčina dušica nema. 8 minuta manje. Pobućna kocka. Ne. Nema. 10 minuta manje. Jaja. Nema. Ma, kakva jaja? 12 minuta manje. Kakva jaja? Feta, sir. Srna. Šta? Feta, sir. Ma jo, bre. Feta, sir. To španska sela. 14 minuta manje. Kukuruzno brašno. Nema. Pa šta je ovo? Palenta. Čekaj. Samo malo. 16 minuta manje nema ni... Kukuruzno brašno nema. 16 minuta manje, dalje. Palenta. Nema kak. Nema. 18 minuta manje. Dobro. Puter. Nema. 20 minuta manje. Prašak za pecivo. Nema. 22 minuta manje. Jogurt. Nema. 24 minuta manje. To. To je to. Dakle... Ne znam. Izvinjam se. Mislim da na spisku fali još obično brašno. Ima ga ovo. Ne piše. Ne piše. Ima samo kukuruzno brašno. Hvala, izvinite, molim vas. Meni je trebalo belo brašno. Da. Ne znam da li je ovo najviše izgubljenih minuta. Mislim da jeste. Ja, ali je ovo prvi put da neka takmičarka nije imala ni jednu jedinu namirnicu sa spiska. Vi ste oborili rekord. Pa i to je. Pa i to je. Pa i to je. Pa bravo. Pa bravo. Pa treba i to umeti. Pa naravno. Pa treba i to znati. Dakle, premijerno u našoj emisiji nijedna namirnica sa spiska nije uzeta. Ljubinka, postajete mi idol. Da. Znaš šta, imali ste vas dve sreće što spisak nije bio dugačak. Bilo je samo 12 namirnica.
Da, da. Zamislite da je bilo, na primjer, 16 namirnica. Pa ja bi stigla do Turske. Sigurno. Dobro. Dobro, dame, ovo je bila zanimljiva nabavka. Ma pravimo šou, čoveče. Gorane, tebi hvala. A vi se, dame, spremite za kuvanje. A kokošaka imam 11, ali one nose ko lude, ne znam šta je ovo. Turbo. Brašo, molim. Samo da znaš da ova nabavka koja je oborila sve rekorde nije jedino iznenađenje za danas. Imam jedno iznenađenje za sve nas. Neko je došao da nas poseti. E, sad ide da otpraćavam. Sad sam učio i ono drugo dugme za unfollow. Buđaše se i defu majka, želiš ti da se vrate naši divni sni. Dobre, a? Dragi dame, imate 36 minuta. Rekord ste oborile. Nula namirnica se našlo u Ljubinkinoj torbi. I sada ćete vas dve da nam pokažete kako za 36 minuta može da se spremi i potaž i proja. A vaše vreme kreće sad. Srećno! Hvala. Karernu sam vam uključila. Jeste, a ovde ima tople. Ima, to vam je topla voda, pasta se ne pržite samo. Ne, ne, ovako, Ljubinka. Kako si? Tu je topla voda, ali morate ovako. Aha. Šta mislite, Ljubinka, ali stižete? Treba da se stigne, bre. Treba da se stigne? Treba, deta. Da se stigne, treba, Ljubinka. Naravno, naravno. Je vam treba, možda posle će vam trebati za ceđenje, cediljka. Seko, šta bi ti prvo uradila? Recimo, evo, ja ti se najavio, stižem, a znaš da volim potaž i proju. Šta bi prvo krenulo da pripremaš? Proju. Proju ćemo. Proju, zato što proja treba duže od potaža da se pripravi. I to što kažeš. A krompir, pretpostavljam da bi izrendala. Peče, tačno. Krompir bi izrendala. Da, da, da. Da brže to bude gotovo. Da, da. Ali bi prvo pripremala proju. Tačno, prvo proju. Ajde, prvo proju. Ima li kisele vode? Dakle, prvo bi pripremila proju. Ima li kisele? Znam, znam, čula sam. Čula Rašu. Ja sam, vratam se. Znači, mole se i majka i snajka da slušaju Rašu. Prvo bi pripremio, kaže, proju. Dobro, malo vremena. Dobro, dobro. Ne moraju oni mene da slušaju ako neće. Dobro, dobro, dobro. Ali bilo bi poželjno. Čisto da ne jedemo tu proju kašikom onako iz Rene. Da, da, na slamčicu. Mislim da bi se snašla da napravim ovo, jel? Kako se priprema proja? Da li sam nešto radio? Projara. Projara, pardon. Tako je. Hvala ti što si mi ispravila. Kako je moguće da nijednu namiricu ne uđe? Je moguće? Nijednu baš? Pa zato što žena... A šta se to desilo? Češ da je pitam ili posle da je pitam? Posle ćemo je pitat. Posle ćemo je pitat? Posle ćemo je pitat. Nemojte sad ništa pitat. Ništa me sad ne pitat, ništa me ne pitat. Ne, nije mi uplaćeno ništa. Ništa nije? Ništa. Ne. Kaže, nije nema minuta. Nema minuta, nije uplatila minuta. A žena. To, ha? Da, da. Aj, malo ćemo staviti i ovoga. Koliko je malo tog brašna ide belog? Malo, malo, malo. Da, da, da. Dobro, da vas ne miramo, ne diramo dok ne zamislite proju, može? Tako je. Tako hoćete je. Da vam dodam so? Jel treba so? Ima, sine, rekli su mi. Evo. Malo treba evo soli. So. Malo treba soli. Evo ovde vegeta, ako bude trebalo. Videćemo. Evo biber. Ulje. Videće, ulje. Ulje treba. Obično ja to je zejtin. To ja stavljam. Mene Raša naučio ulje je maslinovo, a ovo drugo je zejtin. Zejtin, tako je, suncokretovo. Suncokretovo. Trebaju jaja, seko. Evo jaja, gospođo, jaja, imate višak. Nema višak, sve ćemo da stavimo. Nema, ja znam da ima jaja. Sve ćemo da... Ja sam dobio danas domaće jaja. Kaži, od koga si dobio, koliko komada, reci, brate. Dobio sam ovako, od... Moje seke. Ne, od mene, nego od mojih kokošaka. Od njenih koka. Od njenih koka, da, da. Imam kokoške. Od njenih koka. 40 jaja mi je donela. A znate koliko imam trenutno? 150. Kokoški. Ne, bre, jaja. Jaja. A kokošaka imam 11, ali one nose ko lude, ne znam šta je. Turbo. Pa ti, seko. Znaš kada je nazvala prugarica, ja kažem imam kokošija, ja reku, ja ne znam šta je ovo, ali meni jedna kokoška dva jaja dnevno nosi. E, deco, da li znate da li ima kisele vode? Da li ima kisele? Pa znate šta? Nema.
Pa mislim da nema, zato je prašak za pecivo ovaj. Dobro. Stavili ste prašak za pecivo. Šta je ovo? Jogurt. Jogurt. To može. Idealno, idealno. E, biće to super proja, vidim ja. Ma vidim i ja. Znaš šta znači to seko što ti koke po dva jaja dnevno donosi? Šta? I ovo ću znači ja malo. Znači da su srećni i da im je lepo. Bez rezanja. Pa može dva jaja dnevno. Pa može, ali onda kažem ti. To ti kažem, znači kad im je... 10 kokošaka nekad uzem 15 jaja. Pa eto, to ti je to. Znači neka i hoće dva da snese u proseku. To znači da im je lepo, da nemaju stres, imaju odlične uslove. Bez pa kako da nemaju druži, ja sedem pijem kafu pored njih, pa pričam s njima, pa im očistim, pa, to. Pa im sipam vodu, pa im dam da jedu zdravo, ne jedu one gluposti. One samo kljucaju. One kljucaju pa ih pustim na dvorište, na travu. E, to je koka, to je jaje. Pa vidi, da i mene tako paziš i ja bi ti dao minimum po 4 jaja dnevno. Stvarno? Da. Pa... Misliš, ispotljiviji sam. Raša, da ti svratiš malo moj kokošinjac. Nemam ja ništa protiv. Kod tebe i koke uživaju, znaš. Nemam ja tako tu ništa da protiv. Tako da Raša dobio 40 domaćih jaja. Nekada sam ja držala i kokoške, i čurke, i patke. Ajde, Ljubo, i... Ljubo. I... Ljubo. Do, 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 to nekad... E, evo, daj vam podršku, majke. Ljubo, napred. Bravo, napred, bravo napred, deco, Ljubo. Bravo. Napred, Ljubo, Ljubo. Bravo, deco. Bravo, deco. Možeš ti to, Ljubo. Čekajte, odatle ste vi, okolina Šapca? Sine, odatle, pa naravno. Tako. Nego da vas pitam, Ljubinka, a imate malo bosanskog naglaska? Pa, Loznica. A Loznica? E, srećo moja. Kažete, eto. Ja, čekajte, što ja, sad Loznica? Ja, ste odatle? Pa, tu sam išla u školu, udala se, aha, radila. Aha, i, jeste. E, šta sad ovde trebali? Hoćete papir? Treba. Papir. Ili, eh, papir. Papir ćemo, a ja ću, pošto inače ovaj pleh, da znate, ovaj pleh je malo, da kažemo ono, znate da dole neće baš bolje da peče. Daj, daj onda, daj onaj pa već. Ja onda... Pa nek je Tanja, da, pa nek se bolje. Nek bude Tanja, da bude gotova, pa naravno. Ma i mi želimo da budemo Tanje. Pa to je malo. Nije, nije, taman, po zalogaj. Nije, jel? Po zalogaj, gospođo. Ne morate sve, Ljubinka. A jel? Ma ne dobro. Morate sve. Ne. Ajde, sine, stavi ovaj papir da ja Ljubinka, ovo... Ljubinka, toliko mi je žao što imamo malo vremena za druženje sa vama. Vi ste mi baš zanimljivi, da znate. Bićemo, pa družićemo se more. Hoćemo, a mene hoćemo. I vas vezuje, vidite, i Loznica. Meni tata iz Loznice, tamo mi tetka, čiča i tako dalje. Tako je, druž, uzet ćemo mi. Pritom sam čula da ne volite mnogo da jedete ribu, isto kao i ja. Dijete... E, da zbunjujemo da ona stavi proju u rernu, pa da, da mi nastavimo da, da, da. Ajde, daj mi papir ovaj. Evo. A, jel hoćete papir pa i za da, ovo? Da, da, papir i za ovo. E, pa dobro. Ne, bojim se da ne uhvati. U, ali mi je doneo krompir. A ovo ću neći ništa seckat. Pošto nemamo vremena, sad ćemo ovako, Rašo. Nemoj da mi dobro gledaš. E, imamo kviz. Znate da imamo kviz? Koga bolje poznaje... Ljubinka, molim, jeste sine spremni da odgovorite? Naravno. Tri pitanja u vezi sa Goranom. Naravno, sinom. Da. Vaš cilj je da odgovorite isto kao što će i on odgovoriti. Dobro. Može? Može. Evo, ja sam ovo napravila. Prvo pitanje, koje je Goranovo omiljeno jelo? Pa ja mislim, svi muškarci vole musake. Musak. Pa musaka, ja mislim. Dobro. Moji vole. Drugo pitanje je za Maju. Majo. Majo. Dovoljno. Da bude gotovo. Da li Goran misli da si ti ljuta na Ljubinku zato što je ona zaboravila sve namirnice? Ne. Nisi ljuta? Ne. A da li Goran misli da si ljuta? Ne, ne, ne. Mislim da ne mislim. Dakle, duplo ne. Treće pitanje. Treće. Ljubinka. Molim. Da može Majo? Ajde Majo. Može. Nešto da je pitamo, da. Slušaj dobro. Koja od vas dve bolje kuva, po Goranovom mišljenju? Snajka. Ti? Tako je. Opa, dobro. Dakle, Maja, dobili smo odgovore. Dobro, Maja, Maja, izvini, Maja. Pčelica Maja. Maja, Maja, to mi sad Maja, u glavi. Maja. Ja kad sam bio mali, ja sam odrastao uz crtani film Pčelica Maja. I onda mi to tako ostalo, Maja. Tako su je zvali, dobro, nebitno. Majo. Izvolite. Reci ti meni, šta sada radiš? Pa evo sada, jeste, da, da, jeste, one se peče, znači stavljam, vrganje sam potopila u vodi. Dobro, malo sada da odmekšaju, tako dobro. Tako je, odmekšali su, isekla sam krompir i pravim potaž. Okej, okay, super, tako. Ajde. Majo, ti si iz Beograda? Jesam. Po zanimanju ekonomista? Tako je. Dobro.
Ali ne radim taj posao. Ali ne radiš to? Dobro. Ne ali, radim. Ali tražiš posao struci, tako? Pa ne tražim, zato što sam mama četvora dece. O, lepo. I trenutno sam se posvetila njima. Bravo, svaka ti čast. Da. Dakle, tebi ovaj manjak vremena ne predstavlja neki problem. Pa neće mi predstavljati. Ti si navikla da radiš... Ajmo, brže, ga. Ti ja sad ometam, mada u sad nema šta s ometom. Ti si predstavila potaž. Tako je, da. U rernije projara. Tako je, trebam da izdinstam luk. Svaka ti čast, da. Inače, znaš ti, i da me čuju ostali, razliku između proje i projare? Da, da. Hoćeš da nam kažeš? Ovako, proja... da, mi sad pravimo projaru. A proja je bez sira i isključivo je sa kiselom vodom. Znači, nema jogurta, znači, ni tih mlečnih. Dakle, posna, hrskava, tanka. Jest. Tako je. Jest. Dobro, super. To je ono što sam i hteo da čujem, da ovaj, obično ljudi mešaju to. Znam za razliku između proje i projare. Yes. Da, i svima nam je to ono kao ostalo u glavi. Kad kažeš proja, ti misliš to je ono sočno, lepo, izdašno. Međutim, ne, je proja. Ne sme da ima mlečne proizvode. Ne sme da ima mlečne proizvode. I inače, ovaj, s obzirom da smo sad i u vreme posta, ja često to spremam kući. Da vam kažem brzo iskreno i ja to isto začas. A vole, svi vole živi, onim odlicama. Vruće, hrskavo, lepo, mamilina. Yes. Yes. Super. Seko, kako ide kod vas dve? Ma ide bre, kod nas. Samo što nije stalo. Gotovo je. Brašo, molim. Samo da znaš da ova nabavka koja je oborila sve rekorde nije jedino iznenađenje za danas. Imam jedno iznenađenje za sve nas. Neko je došao da nas poseti. Pogodi ko? Već je bila kod nas jedna divna dama. Dama? Plavušica, zgodnica. Zgodnica, ovdje se... Mamica. Znam da ćeš to oduševiti. Sa nama je danas Anastasija Đurić! Anastasija, Staša! Ćao! Jesam nešto promašila, Rašo? Ćao! Nisi? Dobrodošla! Ćao, Staša, drago mi je! Zdravo! Jeste lepotica? Jeste. Hvala. Baš si me obradovala. Ti si već bila kod nas. Čim si se ti vratila, znači da ti je bilo lepo. Pre dve godine, da li možeš da veruješ da toliko prošlo? Da, intervju smo radili pre dve godine. Da. Pre dve godine kad je bio početak svega ovoga. Pre dve godine, Rašo. Dve godine. Ti si umeđu vremenu postala mama po drugi put. Tako je. Čestitamo ti. Hvala. Seka je umeđu vremenu postala još lepša. Stvarno? Da. Moram i ja to da primeti. Ja sad očekujem meni nešto su, kaže, neki kompliment. Kako uprkos ovakoj divnoj hrani uspeš da održiš liniju, ajde. Hvala ti. Evo. Ba, ne jedem. Pa i ne drži me nešto. Pa i ne drži me, pa što nešto pretreba vidiš. Ovaj sako treba kao da se zakopče, ali to je samo, eto, kao. Ne vidiš. Biće nekad, Rašo. Jednog dana, kad budem dobio veće odelo. Priča ti nam, šta si ti radila protekle dve godine? Osim što si postala mama po drugi put, divno izgledaš, moram da ti kažem. Hvala ti puno. Pa, pošto je emisija u kuvanju, ja moram da vam ispričam da sam počela da kuvam. Mislim, ranije sam kuvala, ali sam bila malo onako očajna domaćica. Sad sam se malo ispraksovala, jer naravno zbog dece i naučiš mnogo toga. Za mene me uvek mrzelo da kuvam, ali kada su deca u pitanju, uvek se trudim da nađem što zdravije recepte i zanimljivije kombinacije. Tako da... Dobro, i kako tebi to ide? Odlično. Odlično, moram da se pohvalim. I šta je sada na tvom meni ovih dana? Evo, moram ukratko da vam ispričam jedan fantastičan recept. Možda? Pošto sam ja mrzela karfijel kad sam bila mala i mislim da nisu baš juče ljubitelji. Juče smo pričali o tome, yeah? Se, da. E, moram s vama da podelim fantastičan recept. Može? Znači, otkrila sam ga, spremala sam ga zbog sina, jer je mnogo zdrav i sadrži i kalcijum i minerale, da vam sad ne pričam. A on ne sme, inače, mlečne proizvode. I uglavnom, svaki dobar recept ukusan za karfijel sadrži tonu kačkavalja, pavlak mleka i tako dalje. Ja sam uspela da pronađem zdrav i dijetalan recept za karfijel. Dobro. Maslinovo ulje se stavi u blender sa peršunom, malo aleve paprike, limunovog soka i mislim da je to malo soli. Sve se to izblenda. Stavite ono papir za pečenje na pleh, zagrejete rerno. Stavite cijelu glavicu karfiola bez onog zelenog dela. Dobro. I polijete preko to što ste napravili. Ja sam dodala i cveklu i šargarepu. Nisam znala da cvekla može da se stavlja u rernu. Fantastičan je ukus bio. 45 minuta na 200 stepeni i posle sam polila paradaj sokom. I to je sve. Bravo. Ljudi, to je tako ukusno kao belo meso da jedeš. Bravo. Znači, ne osjeti se karfijom. Ja karfijom i...
brokoli, stvarno sam posvađena sa tim. Toliko je zdravo i dijetalno i preukusno. Probajte ovo. Sam shvatila i posno, je li tako? I posno, i posno. I sad, s obzirom, ja tebi na brzinu da dam još jedan recept sa karfiolom. Može, slušam. Spomenula si blender i tako dalje. Svako dete voli picu, ali izbjegavamo to kao testo nije zdravo. Testo, testo. Napravimo testo od karfiola, u stvari. To je testo. Da, u blender, malo soli, znači karfiol onako, ne mora da se ništa uva. Ne. Dakle, ide sirov karfiol, malo se posoli, malo maslinovog ulja. Ako je vegetarijanska varijanta, može da ide jaje. Ako je veganska, može bez jajeta. Malo dodamo samo da li speltino brašno ili nešto i malo vodice da to može da poveže. Samo se onako u pleh razvije i preko toga sve idemo isto kao i za picu. Verujte mi, znači, ukusno, nema mnogo jak ukus karfiola. Dobro. I stvarno predlažem svima da to probate, eventualno malo s majčinom dušicom, da umirimo onaj agresivni ukus. Tako da mogu ti reći bravo, super, sviđa. I jedan još savjet, maslinovo ulje suzimo ono koje može da se peče i prži, znači neobično. Da, naravno, bravo. Dobro, podrazumeva se, da. Da. E, lepo smo mi razmenili ove recepte, Anastasija. Moram češće da vam dolazim. Šta si rekao? Kaže, moram češće da vam dolazim, puno toga se sazna. Definitivno. Ovo su naše dame koje danas kuvaju sa nama, Ljubinka i Maja. Divno. I ti si baš danas došla kada je Ljubinka oborila rekord. Verovala ili ne, naša teta Ljubinka, nijednu namirnicu sa spiska nije uzela. Ali će napraviti ručak. A ona ima sjajno opravdanje za to. Kaže, pa ja sam promašila život, a što ne bi promašila i spisak. Toliko smo se smijela, ona je toliko zanimljiva i duhovita, ali nažalost ima ostalo malo vremena zato što su izgubile dosta namirnica. A Ljubinka je stavila projaru u rernu, nije iskoristila sve, pa pravimo danas projaru sa... I potaž od vrganja i projara. Ja mislim da je to onako lepo. Kako tebi ovako izgleda, kako ide Ljubinke, ako možeš nešto da oceniš, što kažu? Pa drži situaciju pod kontrolom. Da, hoćeš da vidiš projaru kako izgleda. Ajte, ajte. Zanima me ja. Diže se, diže se. Nemoj uparati. Divno miriše. Ajmo sad da vidimo snajkinu projaru. Može. Anastasija, ovdje kod naših takmičarka možeš svašta da naučiš. Ali, naučimo i mi. Mislim da je najbolja stvar da se snađeš. Ponekad šta ne treba, ponekad šta treba. Raste, raste. Evo je ovo. Ovo je za potaž, je li tako? Zdravo. Raste. Odlično, raste, raste. Anastasija, da znaš da je Maja mama četvoro dece. Wow, svaka čast. Ona vrlo dobro zna šta sprema. Ako ti treba, pa i meni, ja imam dvoje, ti dvoje. Ako treba neki savjet od nje, ona ima četvoro. Kako da luk ne zagori, meni ste isto to desi. Iako stojim i gledam ga. Samo kad pas manji vat. Da, da. Na blagoj vat. Inače, Anastasija, ovako, da ti kažem nešto. Rašina kuhinja ima recept koji moraju da se spreme za sat vremena. Idealno je za majke koje nemaju mnogo vremena da se posvete kuhinji, imaju malo decu, rade i svi su tako recepti neki cic-mic, a lepi, a ukusni. A moram da ti kažem da ja to redovno gledam i kuvam tako. Brzo, a u nulu tačno. Prvo zbog ideja, a drugo, u nulu tačno i stvarno svako jelo maksimalno sat vremena se spremi. Sutra spremamo ovu picu sa karfiolom, to je prvo. Ja znam da ćeš ti sigurno tu nešto još da dodaš, ali mi je bitno da vidim da voliš, znači skapirala si šta je, tako da znam da će od toga da ispadi jedan ozbiljan specijalitet. Ja sam probala, odmah da ti kažem, tu picu i oduševila sam se. Inače, Radomir Raša tag na Instagramu plus Rašina kuhinja, čisto eto da znaš. Mislim, ja to uspjeti. Vidi ti njega kako sam reklamira. Vidi ti njega. A nisam znao šta je Instagram. A nisam znao šta je Instagram kad smo počeli. Znaš šta sam ja radio? Svaka čast. Seka je umrla od smeha. Meni ko lajkuje 10 slika, ja zapratim. On zaprati sve žive. Da si normalan. Nije Instagram za to ko ti lajkuje da ga zapratiš. Odjednom Raša pratilaca, u stvari ljudi koje on prati, ima jedno 10 puta više nego što njega prati. Tako je. Ali je naučio, verovatno. Ali učio sam, da. E, sad ide da otpratjavam. Sad sam učio i ono drugo. Dugme za unfollow. Mislim, lepo rekao. Jesi. Hvala. Nego, Anastasija, šta ti još imaš da podeliš sa nama? Šta se događalo kod tebe u prethodne dve godine na poslovnom planu? Pa, događalo se svašta, ali sam jako uzbuđena zbog projekta koji tek dolaze. Dobro. I spremam nešto veliko. I što nisam primijetila da je neko od mojih kolega uradio, tako da sam jako uzbuđena zbog toga. Znaš koliko je to teško? Pa jes. Tajne, još uvijek, jer je baš u samom početku. Teško je biti drugačiji i da ne liči nešto ni na šta drugo. I moram tebe da čestim na tvom novom brendu. Oduševljena sam i ove slike iz Pariza su ludilo. Hvala, hvala. I tvoja kosa. Moram da te pohvali.
A što se tiče recepta, samo sam što htjela da dodam. Dobro. Pošto nekad stvarno volim da eksperimentišem i napravila sam moj tiramisu i moju palovu tortu. Evo ja sada te pozovem na YouTube-u da me nađeš Anastasija Staša. Dobro. I kucaš samo tiramisu, kucate, ili palova torta. Ja sam tu dodala neke moje tajne sastojke i svi koji su probali... Stvarno? Da. Zaista ja fantastično i kremasto. Ja sam čula za tvoj tiramisu i za malo zaboravih da te pitam. Dakle, možemo ga naći na YouTube-u. YouTube-u, da. Uskoro ću stavljati još recepta, pošto nisam dugo priznajem, ali ta dva su onako baš legendarna. Dobro, dobro. Hoćeš da nam kažeš šta je tajna tvog tiramisua ili da sami to otkrimo? Krem i jaja. Krem. Da. I jaja, dobro. I kuvanje, koji inače ne ide standardno u receptu. Da li spremaš od domaćih jaja? Apsolutno. I znate verovatno svi za onu caku, ali kada se kupuju jaja u supermarketima i ostalo, ako nemate već od koga da nabavite domaće, gledate da bude oznaka 0 ili 1, nikako 2 ili 3 onim sitnim slovima, jer to znači da nije prirodan uzgoj. Ili ako imate seku kao ja, pa onda dobijete danas 40 jaja. Tako je. Ja sam danas 40 jaja. Wow, wow. Ali mogu... Ne, mogu nešto. Jel mogu da je poklenim 10 za tiramisu, ono da nam donese? Slobodno doneću ti. Morat ću da donesem onda sljedeći put. Ja ću ti doneti nova jaja, poklonijem moja jaja, slobodno. 10 jaja ćeš dobiti, eto. I donosim tiramisu sljedeći put, pa da vidite o čemu vam pričam. Eto, Anastasija, ti si od nas dobila 10 jaja, a mi od tebe čekamo sljedeći put kad se vidimo tiramisu. Donosim, dogovoreno. Ovo je dobra trampa. Hvala je plan. Hvala ti, Anastasija, što si svratila. Hvala na poziv. I zaista nam je drago što smo te vidjeli. I čekamo te opet. Vidimo se. Kad god imaš vremena, ti dođi kod nas. Hoću, donosim tiramisu. Obavezno, hvala. Vidimo se. Prijatno, Anastasija. Ćao. To je bila Anastasija Đurić Staša. A, vreme je da se mi vratimo Ljubinki. Da, da. I jer Maji, i da treba ja mi malo bibera, ja ovo ne mogu. Evo malo me, bibera, Ljubinka, ovdje trčim, srećo. Ljubinka, nestajem. Malo biber, Pa vi nave... Eto, dovoljno je, dovoljno. Ljubinka, kako vam ide? Tucana fabrika. Dobro, meni se sviđa ukus. Dobro. E, to je najbitnije da se vama sviđa. Ako se vama sviđa. Sviđa mi se. I vreme je za igricu dame. Je li ovo ljuta? Ljuta. Malo. Da vidimo dame šta nas čeka, Rašo. Evo ga. Peva majka, peva snajka. Ajde. Pravilo je sljedeće. Obe morate da otpevate po refren i strofu neke pesme. Dok to ne uradite, ne smete da nastavite sa kuvanjem. Ko će prvi? Slobodna dama. Izvoli. Evo ja ću. Šta da pevam? Šta god želiš. Nek se ona malo. Možeš neku dečiju? Hoće da peva majka dok se ti smisliš. Ajde. Ajde, ma, sve krva kad kaže ima da ćutiš. Sejde fu majka, buđaše. Sejde fu majka, buđaše. Ustani, čeri moja, sejde fu. Ustani, čeri moja, sejde fo. Vi ste vaš zadatak ispunili. Bravo, bravo. Bravo, aj peve još jedno za mene. Ne, ne. Moraš ti, Majo. Dok Majo ne otpevaš, nema dalje ništa. Izvoli, Majo. Možeš i dečiju, rekao sam ti. Pa da, evo. Ajde, hajde dečiju ću. Šta god? Taši, taši, tanana. Ajde. Isvile na marama, umara mi šećera. Ne recitacija, pesma. Pevanje. Peva majka, peva snajka. Taši, taši, tanana, isvile na marama, umara mi šećera, da mi beba večera, a beba se ljuti, neće šećer žuti. Bravo! Bravo! Eto, gotovo. Izvuko smo ga nekako, Majo. Tako je nekako. Jeste da ti nije do pesme sa mnom, ali naučit ću to te... To nisam rekla. A što misli da joj nije do pesme? Šalim, pa šalim se malo. Ja bi se sa vama družila. Pa i ja. Ojoj, tek ja. Moja prva je gotova. Tek ja, pošto od mene dijete. Ljubinka, molim lepo sine. Pevate. Pa sad imam malo tremu, inače sevdalinke bosanske. Volite. Uf, bebu, bebu. Možete slobodno ako želite da pevate, ništa nama ne smeta. Slobodno. Pa dobro, može da se radi i da se peva. Može naravno, slobodno ako hoćete još jednu, izvolite. Imate još
10 minuta, tako da vi možete prvac. Da, još noćas budi sa mnom, kad me duša tako boli. Nije važno ko će sutra da me grli, da me voli. Nije važno ko će sutra da me grli. Da me voli. Bravo! Plačem ja, plačeš ti, što su prošli naši divni sni. Želim ja, želiš ti, da se vrate naši divni sni. Dobre, a? Svaka čast, Ljubinka. Pa kakav je to aplauz, nešto mi vam aplaudira. Da, da. Ljubinka, svaka vam čast. Pevanje me je prilično opustilo i iskreno mogla bi do ujutru kuvati. Biće mi mnogo reko. Pa to ti je to. Prospi onda malo. Se opekla? Snajka je, sve u redu. Ja sam sve u redu, sve u redu. Jesi ispekla ili? Ne. A nisi? Plačem ja. Ako treba nešto da ti pomognem, kaži, mislim, teoretski. Dozvoli mi da te zaboravim. Samo malo vode da izbacim, plašim se da mi ne bude previše redko. To je sada želja moja. Dozvoli mi da te zaboravim. Ne treba mi lažna ljubav tvoja. Lepa pesma. Sad odjednom ti se vraća. Uspomene da probudiš, šta sad vrede tvoje reči i sve laži što mi nudi. Molim vas, veliki bravo, aplauz. Bravo, Ljubinka. Eto. Svaka vam čast, divni ste, ali moram da vas podsjetim da imate još 6,5 minuta. Nije, samo ja ovo da umutim. Ja mislim, sekice, za to daj vreme, sine morate... malo na... Ne. Ja mislim da je ovo odlično. Za to vreme, za ovih 6 minuta morate servirati na 6 tanjira, 7 tanjir serviram ja. Ovo isključite, isključite ljudi i da ja ovo izmiksiram. Da izmiksujem. Vi servirate na 6 tanjira. Pa nije vrelo, ali vodiš vrelo? Pa onako, volim nekako. E, samo mi tu da nađemo. Aha, pazite Ljubinka, sad da se ne isprskate. Da. Udorovi su u keceljišta. Ma da. Evo vam ovdje uključite, vidite gde. Evo, sad ću ja to da vam uključim. Bravo. Ide to, dobro. Ljubinka je tako pustila atmosferu. Ona je žena, zmaj, carica. Dakle, imate još 5 minuta. Za 5 minuta morate servirati na 6 tanjira, 7 tanjir, rumena. Rašina dužnost. Yes. Kuhinja mora biti čista. Osim sudova koje ne morate pratiti. Stiže se sve. Tako je. Na. S pesmu se sve stiže, Ljubinka, je li tako? Ajde, ajde. Zašto si me, majko, rodila. Lelele, cel život ne si me videla. Ti si maško čedo stvorila, lelele. I za nek si radost, majko, darila pofaman, lelele. Bravo, Ljubinka, šteta što niste pevali. Mislim, što se niste bavili profesijom. Šteta. Stvarno šteta? Šteta. Šta ste radili u životu? Pa radila ove financije i kućne i firmine. Aha, dobro, dajte. I kućne i firmine. Jeste. Dobro, ušto vam je lepa projara. Ovo je šteta, ne ispeći. Još 3,5 minuta, ljudi! Ne, to će posao se ispeći sigurno. Šteta je ne ispeći, prelepa je. 3 minuta, dobro.
Moramo servirati ja za to vreme. Dobro. Bravo, sipajte, sipajte. Očistiti kuhinju. Pomalo. Majo, kako ide? Da. Ne morate previše. Zadovoljna? Ostaje malo i za mene. Da, da. Dobro. Dobro. Pa dobro je sad da vam kažem, vi šta ste stigle, koliko su ona imala minuta, Rašo? 36 minuta, svaka vam čast, Ljubinka. Znao sam ja da će to da bude. Za 36 minuta. Svaka čast, nismo ni sumnjali uopšte. Da ne bi pesme. Ljubinka, jeste vi namjerno zaboravili sve namirnice? Jeste. Je, Lutko moja, vidi kako ona mene vadi. Ma nisam se sine snašla. Šta? Nisam se snašla. Pa nema veze šta vas briga. Je li vam nešto škodilo? Nije. Ništa. Ste napravili klopu? Napravila i niko ne bio gladan pored mene. Niko. Vi ste se, Ljubinka, snašli. Niko ne bi bio gladan. Treba da se snađete. I snalazila sam se. Ja? I snalazila sam se. Imate još 2 minuta i 40 sekundi. Hoću. Sjeste proj da stignu. Hoću, da. Evo, ovako ćemo Ajde, što bude. Da. Evo ovako, baš. Evo. Što bude? Proja ide pored, da znate, Ljubinka. Jel? Da. Mhm. Sjetite Bravo, proju. Maja servira proju. Još koliko, Rašo? Još 2,5 minuta. Eto, Ljubinka, treba vam... 7 nam treba. Imate 8, bravo, Ljubinka. Ne, bre. Maja, kad se... Ljubinka, brzi ste, spretni, svaka vama čast. Da. Samo malo da se ubrzate, imate još 2 minuta tačno. Pa jedno po jedno, Ljubinka, ne opterećujte se. Što je dobra. Ali je dobra, a? Ali je dobra. Boga mi Ljubinka razvalila. 100 jezika govori, majke. A 101. zamuckuje. 101. zamuckuje. Koji ja na pijaci? Koji vi na pijac? Koji ja na pijac? Rašo. Molim. Kaže, Ljubinka, proja je govori 100 jezika, a 101. zamuckuje kao on na pijac. Bravo. Eto, deco. Dobro, dešava se. Bravo. Daj još malo da dekorišem ovo. Ljubinka, svaka vam čas. Malo ćemo ukrasiti. Pa eto, stigo. Ukradi zlato moje. Pa ti si moje dete, bre. Ti si moje dete. Rašice stavila sam ti. Bravo. Hvala. Mislim da mi ovdje ne fali. Nemam ja takvi puno moje djece. Samo mi daj jedno parče pa ću ja to da stavim. Još jedna pesma. Zalepila mi se, nisam stavila papir. Ojme se čez zvezdo sjajna, čežnjo moja zavičajna, da li još svetliš istim sjajem i nad mojim krajem? Da li još svetliš istim sjajem i nad mojim krajem? Bravo, Ljubinka! Svako veče duša plače, misli lete tamo, gde ostaše snovi mnogi, dani moji bosonogi, što mi život znače. Bravo! Veliki! Ljubinka, osim što je stigla sve da spremi i servira za 36 minuta, stigla je da nam otvara par pesama. Ovo kuvanje završavamo lepo uz Ljubinkin prelepi glas. Sve je servirano, sve lepo miriše i vreme je za degustaciju. Plačem ja. Meni se ovo lepo, proja je vrhunska. Obzirom da nije imala ove namirnice. Ovo jelo je... Desno jelo je bolje. I šta kažeš, ko je pravio? Mislim da je Maja pravila. Maja. Prijatno, Rašo. Prijatno. Prijatno, majke. Prijatno, moramo da probamo. A, u Ljubinka. Dobro. I to je zdravo. Što je dala dobar šmek. Da. Rašo, šta kažeš? To se obično jede rukama, nego ja nešto. Plačem ja. Hvala, Ljubinka. Če se vrnemo.
Eto, za 3-6 minuta, sjajno. Viš da može. Prijetno, Stajke. Prijetno, Stajke. Hvala. Da vidimo šta je Maja uradila. Maja, si ti stavljala ovdje neutralno, nisi? Stvarno? Ne koristiš to inače, jel? Ne, nego nisam sad koristila. Lepo. Dobro. Probali smo oba jela, da čujemo šta kažu majke, a šta Snajke. Snajke, kako je Maja iskoristila svojih 36 minuta, da vas čujem? Andrijana, izvoli. Po meni savršeno. Završila je sve na vreme. Ocena? Nemam šta da kažem. Ocena 10. Dobro, hvala. Aleksandra? Za trud i iskorišteno vreme 10. Hvala. Anastasija? Bravo, 10. Hvala. 10, tako. Magdalena? 10. Ovo je bilo kratko jasno. Maja? Dobro sam prošla. Nakon nabavke, niko se ovome nije nadala. Boga mi ne. 40-ki, si zadovoljna? Prezadovoljna. Bravo. Tako kuva majka 4 dece, brzo i spretno. A da čujemo šta kažu majke. A da čujemo kakve će komentare dobiti naša nova rekorderka Ljubinka. Vido, izvolite. Pa, ja bih ocenila recimo majku za proju, jedna dobra 9. Dobro. Fina je. A što se tiče potaža, previše pečuraka. Jaka i gustina je, kao da je sos, a ne potaž. Dobro. Tako... I koja je vaša ocena, šta ste rekli? Konačno, neka bude osmica. Jedna i druga. Dobro. Radmila? Ljuba si našla super u kuhinji, sam malo jači je potaž. Dobro. I zbog toga i dajem osmicu. Dobro. Hvala. Vesna? Meni se ovo lepo, proja je vrhunska. Obzirom da nije imala ove namirnice, ali za celokupan događaj da mogu, ja bi joj dala 100. Za njenu pesmu. Ovako, pošto ne postoji veća ocena, dajem joj 10. Stvarno, ne mogu manje. I Jasmina? Divna je, ja joj dajem ocenu 9. Zbog guste čorbe. Hvala, potaža. Dobro. Ljubinka, šta kažete za ocene, komentare? Ma, odlično, odlično. Svaka čast mojim drugaricama. Nema šta. Dobro. Bravo. Ljubinka, vi ste oborili rekord. Završili jelo. Ma, normalno. Dobili sjajne komentare. Ispevali se sa nama. Jeste. Pa ovo je, Ljubinka, vaš dan. Gde to ima? Tačno. To nema nigde. Čuli smo šta kažu i majke i Snajke. A vreme je da saznamo kako će se snaći Goran. Gorane, prijatno. Izvoli, degustiraj. Hvala. Probat ćeš oba jela. Prvo ćeš nam reći koje jelo je po tvom mišljenju bolje, a onda i koje je spremao to jelo. One su izgubile dosta vremena kao što znaš, ali su sve stigle. Ljubinka se ispevala. Bila je zabavna. Lepo smo se proveli sa njima. Dobro. Goran je probao. Obe supe, vidiš ti to? Obe supe, da. Pa, tek onda prođe. Tačnije potaža oba. Oba potaža, tako, izvinite. Za nijansu je ovo ukusnije. Šta je to? Ukusnije? Ukusnije, malo je gušće, o potaži je... Dobro, ajde sad... Moraš nam reći tvoj odgovor koje jelo je bolje. Da, ali probaj proju, pa onda donesi konačni sud. Da. Možda će proja nešto promeniti? Možda. Ovo jelo je... Desno jelo je bolje. I šta kažeš, ko je pravio? Mislim da je Maja pravila. Maja. Nažalost, nisi pogodio. Aha. Nadam se da Ljubinka nije ljuta što si ti rekao da je bolje Majino jelo. Pa nije, nisam ljuta. Ali bili ste svakako. Pa nisam ljuta, jer gde sme neki muškarac reći da je Majčino jelo bolje od ženo? Tačno. Tačno. Jadan on. Pa on je gotov. Goran je promašio, ali to zaista nije strašno. Niste osvojili dnevnu nagradu i dodatni poen. Ali vi ste bili divni i mi smo uživali sa vama. Veliki aplauz za vas. Bravo, Simići. Oboren rekord, neverovatna nabavka. Ovaj dan ćemo zaista pamtiti. Gledajte nas i sutra i saznajte kako će se snaći naš sljedeći tim. Prijatno. Vidimo se.
Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin, piletinu slatku.